Starac Porfirij. Snovi. Ne treba verovati snovima. Ne treba verovati snovima, jer nas posredstvom njih đavo hvata u svoje zamke. Starče, ja mnogo verujem snovima. Kada nešto sanjam i kada to smatram lošim predznakom, onda sam čitavog dana uznemirana, jer se plašim da bi mi se moglo dogoditi nešto loše. Juče sam sanjala ribu i čitavog dana sam bila rastrojena. Nemoj pridavati nikakav značaj svojim snovima. Pođi sada na riblju pijacu, kupi ribu i specije da biste imali šta da ručate. Tako postupaj sa svojim snovima. Pravoslavlje. Tamo sam prvi put razumeo šta znači biti pravoslavan. Osnova pravoslavlja je prisustvo Svetoga Duha. Kao što je govorio veliki otac naše crkve, Irinej Lionski, crkva je tamo gde je osetno primetna blagodat Svetog Duha. Pojava takvih ljudi kao što otac Porfirije dokazuje da i danas pravoslavna crkva nastavlja da postoji, da mi od davnina nepokolebavo čuvamo tradicije naše vere. Dokazuje da Bog darove Svetoga Duha nije slao samo u apostolskim vremenima, kako smatraju mnogi jeretici, nego da su oni u svim vremenima svakda živi i delotvorni u pravoslavnom predanju. Evo jednog slučaja koji se dogodio izvesnom svešteniku iz Češke, čije ime bez njegovog odobrenja ne želim da pominjem. Kada je putovao u Grčku, ovaj sveštenik imao dva pitanja. Jedno je bilo čisto ličnog, ovo svetskog karaktera, a drugo se ticalo nekih vidova eklesiologije. On je govorio samo nemački jezik i zamolio me da ga pratim na putovanju kod oca Porfirija. Smatrajući da bi to s moje strane bilo donekle netaktično, zamolio sam jednog mog studenta, Nemca, da zajedno s njim pođe u Milesi. Pozdravivši goste, starac je uzeo za ruku češkog sveštenika i sa njemu toliko svojstvenim prijateljskim osmehom rekao: "Oče, vi imate dva problema koje vas muče." Otac Porfirije je govorio na grčkom, a student je prevodio. Starac je posavetovao sveštenika kako da prevaziđe probleme s kojima se suočio i odgovorio na sva njegova pitanja. Kada se vratio, ovaj Čeh mi je rekao: "Kada je otac Porfirije progovorio, doslovno su mi se ocekle noge i samo što nisam pao. Tamo sam prvi put saznao šta znači pravoslavlje." Ovaj češki sveštenik rođen je u nepravoslavnoj porodici. Sve što mi čitamo u sveštenim knjigama naše crkve smatrao je pukim teorijskim konstrukcijama sa delimično mitskim nijansama. "Sada sam," rekao mi on, "konstatovao stvarnost. Bog i sad daje svoju blagodat i ova blagodat se nalazi u pravoslavlju." Strasti. Stari čovek te više neće uznemiravati. Jednom prilikom je otac Porfirije ispripovedao ovu priču, alegoriju o odsecanju strasti. "Mi, čedo moje," govorio on, "imamo baštu. U jednom njenom delu nalazi se cveće, a u drugom trnoviti divlji žbunovi. Tamo postoji izvor dobre vode. Ako vodu pustimo na cveće, ono će dobro rasti, dok će se divlje žbunje osušiti bez vode. Isto se događa i u našem životu. Ako neprestano budemo činili dobro, naše rđave navike će postepeno izumreti. Stari čovjek koji postoji u svakome od nas zakopat će se svoju jamu i više nas neće uznemiravati. Međutim, ovo se može dostići samo neprestanom molitvom i odvažnom borbom za vrline." Starac je putem ljubavi išao, kada se razdani, tama nestaje. Starac je putem ljubavi išao prema svetosti. Jednom je rekao: "Kada ljubimo Hrista, naše grešne strasti postepeno počnu same da se povlače. Pred snagom ljubavi one gube svoju snagu. Kada se razdani, kada u našu sobu prodru prvi zraci sunčevog svetla, tama se povlači. Za nju više tamo nema mesta."
Ljubav prema Hristu proteruje strasti. Ukoliko u nama narasta ljubav prema Hristu, toliko se umanjuju strasti. I suprotno tome, ukoliko se umanjuju strasti, utoliko narasta ljubav prema Hristu. Ovo se može uporediti sa dva tasa na vagi, razumeš? Potrebno je ne samo da voliš Hrista, nego i da ga voliš plamenom ljubavlju. Starče, kako da zavolim Hrista? Posredstvom smirenja. A kako da se smirim? Živi u poslušnosti. Kako da živim u poslušnosti? Zar ne znaš kako da živiš u poslušnosti? Upitao me starac, pomalo se naljutivši. O tome govore svi sveti oci. O tome piše u Svetom pismu. I ti me pitaš kako da živiš u poslušnosti. Kada bi sada bio ovde, povukao bih te za uho. Učinite to telefonom, starče. Time se završio ovaj čudesni telefonski razgovor sa ocem Porfirijem. Razgovor je zauvek ostao u sećanju ovoga brata koji se posle nekoliko godina zamonašio. Blagovremeno sam se osvestio i uzdržao gneva. Ispričat ću vam šta mi se jednom dogodilo, rekao nam otac Porfirije. Ovde kod nas živi jedan brat koji me uopšte ne sluša. Jedno sam mu rekao, slušaj, čedo moje, uradi to i to. On mi je odgovorio, ne, ja ne mogu to da uradim. Opet sam mu rekao, molim te, učini to zbog mene. Bilo je neophodno da se završi posao za koji sam ga zamolio. On mi je opet odgovorio, nauka ne dopušta da se uradi tako kako mi vi kažete. Zbog toga ne mogu to da učinim. Nauka kaže da bi trebalo postupiti tako i tako. Zar nam je sada do nauke? Izvrši poslušanje koje ti je dato. Ne, ne mogu. S tim rečima je i otišao. Bio sam poražen i bio sam spreman da uznegodujem. Međutim, u onom trenutku kada je počeo da me obuzima gnev, počeo sam da se molim. Bože moj, oprosti mi i prosvetli ovo tvoje stvorenje, čiju je dušu obuzeo đavo. Molio sam se i nastupilo je umilenje. U čemu je dakle tajna? Kada je počeo da me obuzima gnev, blagovremeno sam ga presekao i zaustavio. Naravno, ovo je moje vlastito iskustvo. Možda bi bolje bilo da vam nisam ni pričao o tome. Rimski papa. Ne plašite se rimskog pape. Sa ocem Porfirijem susreo sam se u Milesiji u staroj pogrešnoj kućici na točkovima. Primio me s ljubavlju i sa velikim zanimanjem saslušao ono o čemu sam mu govorio. Zatim je proročki rekao, ne plašite se, rimski papa od davnina namerava da sebi počini pravoslavnu crkvu. Međutim, doći će dan kada će se dijalog s rimokatolicima naći u ćorsokaku. Ništa im neće poći za rukom. Unijati su trojanski konj i oni sasvim jasno pokazuju da rimokatolike interesuje samo jedno, a to je da pravoslavni priznaju starešinstvo rimskog pape. Zatražio sam od starca da se moli za nas, a on je zatražio da se i mi molimo za njega. Deca i omladina, da li ćeš abortirati? Starče, u ovom trenutku kada sam na početku trudnoće, svi mi savjetuju da odem na prenatalno ispitivanje. To se vrši zato da bi bila sigurna da će dete biti normalno, bez bilo kakvih fizičkih nedostataka. A šta ćeš učiniti ako dete bude imalo nekih nedostataka? Upitao me otac Porfirije. Da li ćeš abortirati? Ako abortiraš, u buduće nemoj od mene tražiti bilo kakav savjet. Tada više neće imati šta da ti kažem. Ako ne volite jedno drugo. Jednom mladom bračnom paru starac je rekao, pošto ne volite jedno drugo, dete koje će se uskoro roditi imaće problema. Ovo proroštvo oca Porfirija u potpunosti se ispunilo. Starac je smatrao da će nedostatak ljubavi među roditeljima neminovno biti uzrok problematičnog karaktera deteta.
Otac Porfirije pokazao istinitost one pedagoške teorije prema kojoj vaspitavanje deteta počinje od trenutka njegovog začeća. Oni su također siročići. Jednom smo sedeli s ocem Porfirijem i razgovarali. On nam je govorio o tragičnom i potpuno nedostatku ljubavi u savremenom svetu. Prema njegovim rečima, to u ljudima izaziva osjećanje usamljenosti, potištenosti, straha, odsustva poverenja u sebe i straha od budućnosti. Otidite, rekao je starac, u dom za nezbrinutu decu i pogledajte one nesrećne siročiće koji se tamo nalaze. Oni su kao jagnjad koja je bila majku i čekaju ko će im od posetilaca pokazati bar malo ljubavi. Deca prosto hrle ka takvom čoveku i teško ih je od njega odvojiti. Idite i pogledajte koliko oni čeznu za ljubavlju. A po čemu se od njih razlikuju deca koju roditelji ne vole? Ta deca su isti takvi siročići.